E, dobre moje komšije poštene, e, neka vas. A, boga mi, evo i kavica. E, bolje je bilo da je Smiljka tu, pa da je ona skuvala. Ko zna kakvu si ti do nalivušu nasuo. E, moj komšo, u ovoj kući ja svako jutro kuvam kavu. U mne to moja Smiljka zbrzi, a ja ne, ne, ne. Ja uzmem džezu, pa onda stavim kavu džezu, pa onda kad to malo zapekne, onda ja dolijem ključale vode. Pa to bude dobro, pa to miriše kava, to zapljeni, razumiješ ti? Boga mi ste, Stevo, ova ti nešto nije zazapljenila. Pa jeste, jeste, ali u kuć. Dok sam ja to donio vam iza kuće, je spala pjena, jeste? A ja. Nego Stevo. Da. Vidiš ti, ovdje nema rakije, moram jednu kutnjak stati. Hajde ti nam ponesi drugu, vidiš da nema ništa. Jes, hvala, nema ništa. E, čeka, čeka, niste vi meni bilo ko. Ma imam ja za vas specijalnu rakiju, specijalnu. Nemoj nikakvu specijalnu životati. Donesi onu koja je bila. A, neka, ma, ne, ma nemoj, ova mi je dolje u podrumu dolje. Joj, dok ja nju izvodim, ma ima trunja, ima svega, dok ja to prečistim. A, ova. Ova moja travarica, 9 trava ima, ej, to liječi, liječi bolesti, liječi čopove, pop kupuje od mene, ej, alo! Stevo, brate, nismo bolesni, nismo mrtvi, niti nam treba po pop, pa da pijemo tu tvoju ljekovitu. Daj ti nama najobičniju šljivu donesu. Ma dobro, čedo, ja to hoću zbog sebe, da vi men probate tu rakiju, da vidite ka... A ja sam tebi namijenio litru rakije. Ne, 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 nije to za kacarinu, ne, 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 ti ćeš dobiti svoju kacarinu, ovo je od srca, pošto ste vi pošteni, dobri ljudi, došli na vrijeme, sve, idem ja po rakiju, sad ću. Ajde, probam i tu. A, dobra. Ovo li li lincura? Ime se čini da je lincura. Nije, nije lincura. Jeste, ima jedna lincura, ali ima još 8 trava. Prva, kakva je rakija? Ma dobro, grkne, ali ide. Grkne, grkne, znam ja što vama grkne rakija, zato što nema meze. Sad ću ja vama donijeti jedan specijalni sir. Ja i moja Smiljka pravimo sir sa mirođijama. E, ode mi prije na pijacu dolje, ponijel taj sir. Niko neće da kupi obični sir. Svi kupuju taj sa mirođima, taj specijalni sir, da, da. Ko tebe sve nešto specijalno? Stevo specijalac. Jes, jes, Arto, specijal. A šta ću, kad narod voli tako sve nešto specijalno. Evo, sad ću ja donijeti sir. Vidjet ćete kad ga budete probali da ćete svi kupiti po kilu sira. Evo, odi ja po sir, evo. Zna uvaljivat robu. Stvarno je ma majstor priprika. Kakava mu driskulja, rakija, lilincura. Paz ovo. Mrva! Šta? Jes pio kad lošu rakiju? Pa jes. Pa kakva je? Ma dobro. Za njega i moju tetaštu nema loše rakije. Aj, ljudi moji, sad kad nam donese taj sir, to je neki smrdonja garant. Vidite ove rakijetne, ko zna šta je on tu nakosio. Ima navljak sijena. Možda ima i ono kozije velebije da nam se od njega zjencera rašire. Stevane, pa treba ovaj sir malo buđav. A nije, ma nije buđav, šta pričaš, to kak je buđav? Taj sir samo ima mirođije u sebi, a te mirođije daju aromu ljudi, pa da. Kod tebe, Stevo, sve sa nekim specijalnim travama. Ja kava, ja rakija, ja sir. Ajde, ajde, nije kava, nije kava. Mrva, reci kakav je sir, ajde. Ma dobro, ali tukne mi na strikine noge. Iš, šta pričaš to, ej. Ljudi, što sam kiselio maune sa mirođama. Znate li vi kakve sam maunima? Hoću da vam donesem. Nemoj, brate, na kraju ćeš nam donijeti kisele mamače da probamo. Neka ne možemo, hvala. Maune sa specijalnim travama. Jesu, ima mirođa, ali znate kako su ukusne mahunete. Ej, da prste poližeš. Ej, idem da ih donesem, može? Cet, Stevo, nemamo vremena da degustiramo tvoje proizvode. Moramo ići, imamo nekog posla. Ajde, Ma sve hoću da vas pitam, vas dvojicu, čujem da treba da postanete djedovi, a? Je li to isto? Jeste. Ako Bog da, za 2 dana dobijamo unuka. A, da će, dragi Bog. Nema ništa ljepše nego kad se postane djed. To je najljepši osjećaj u životu, postati djede.
ajde, ajde onda u to ime da popijemo još po jedno, ajde. Nemoj, dosta je, dosta. Ma nemoj tako da pričaš, čedo, kad si bio mlađi nisi tako pričao, sad kao džed, čekaj, dajde nalim, ajde. Tako, ajde, trgnite, ajde, trgni. Tako, to, Joj. Nemoj tako, dobro je, nemoj, to je ljekovita rakija. Bogam, ona je prošla bila bolja. Šta pričaš, mano, tebi je svaka dobra rakija, ajde, ajde, šuti. Eto, Stevo, brate, mi bi sad morali ići, ti kad izručiš, kad su ti mene zove, da dođem po ponju, da uzmem je i da mi daš ovu rakiju kacarinu, jel? Oć, naravno, pa to se podrazumijeva, a ja. I nemoj mi, molim te, sipat lilincuru, naspi mi običnu šljivu za kacarinu. Oć, običnu šljivu. A ovo ti ponesi sebi svojoj jelki kući, ajde. Evo, ovo ja častim, od mene, evo. Ahaj, ponijeću im, daću da piju jelka i baba ne bili od nje rekle. Idemo mi, Stevo, drugi put Smiljka neka kuva kavu, a ti sipaj domaću šljivu. E, dobro, oću ljudi, oću. Ajde živio, ajde živio. Živio, Stevo. Ajde živio, Čedo. Ajde živio. Druže. Da. Da nemaš kako za mene jednu litru poklapače, znaš da smo je poklopili kacom? Imam. Ima, Marlo, ajde, bit će, pričekaj me tamo, pa će tebi dati. Ajde, sačekaj ću.